Izveštaj izvestioca Parlamentarne skupštine Saveta Evrope Dika Martija u kojem se navodi da je Hašim Tači bio šef organizacije koja je trgovala oružjem, narkoticima i ljudskim organima za vreme rata na Kosovu i dalje odjekuje u domaćim i svetskim medijima. Odgovarajući na ove optužbe, Tači u intervju za agenciju Associated Press rekao da je to politički motivisan izveštaj koji nije zasnovan na činjenicama. Premijer Kosova Hašim Tači izjavio je da želi nezavisnu istragu da bi se, kako se izrazio, rasterala magla oko tvrdnje Dika Martija da je on bio predvodnik organizacije koja je tokom rata na Kosovu ubijala zatvorenike da bi prodavala njihove bubrege. Nemam ništa da krijem i zahtevam da međunarodne i kosovske vlasti sprovedu nezavisnu istragu do kraja. Ovu istragu su već sproveli i Haški tribunal i UNMIK i EULEX, tako da imam puno poverenje u sudske vlasti i u to da će istina izaći na videlo. Tači je dodao da su se optužbe pojavile kao pokušaj da se ospori kosovska nezavisnost i uspori proces evrointegracije. To je napad na dve države, Kosovo i Albaniju i sve Albance. To je direktan napad na proces razgovora između Kosova i Srbije. Kosovski premijer je naglasio i da je Martijev izveštaj velika uvreda za njega kao čoveka i oca, ali i za sve stanovnike Kosova.